Pa valjda je to bilo ovde u Novi Sad negde. Kupala se gospođa u kopatilo. A ima onu pudlicu, zvala se tako nešto. Otvori vrata, kudlica izađe napolje, ona nema kada se oblači nego ogledalo pred nju. I sreće, gospodine, gospodine, jel ste videli tako nešto? Ovaj pogledao. Neće priča, pa druga, gospodine, jel ste videli tako nešto? Ja sam video puno, ali tako uveličano, nikad nisam video. Hvala, hvala, hvala. Pita peto, kokoška pita petla. Zašto petle nemaš ruke? Pa zato kokošto vi nemate si. Šta će mu ruke? Radiša! Radiša! Moraš neke pinte da bataš. Moraš neke pinte sa loptom. Ajde. Radiša! Aj, mikrofon ćemo da pridržimo, sve ćemo da uradimo. Znači, smemo da pričamo malo masa. Ja najviše mašina, dobro. Kaže, zašto pička nema čivi luk? Zato ono, čivi luci, što bez. Pa zato što Kućelovi gosti dolazu. Nema što čivi luk. Ali, žensko je pobedilo od muškarca. Kaže, muškarac ima samo jedan prazni luk i dva jajeta. A žensko ima, kaže, baštu, bunaru baštu, i okrenuta do dole ne teči voda. Dakle, pobedila, pobedila. Kaže, dva bi znaka bili unutra stomak. I sad jedan igrao karte, jedan uvek izgubi, drugi bedi. Ali kaže, zašto bediš me? I ja gubim. Pa da bome kod mene dolazi kad jedan čelav i udare mu, udare i napljuje se na mene, kaže, i opira mi kartu. Dobro, da pitamo muškarci, ovo je za muškarci. Sad, pošto rekli da možemo piti. Zašto pitka ovako i sečena nije ovako? Hajde mu da. A zato kad ližeš ovako, neće ti ništa fali, a ovako će tako su nešto. A muškarci panovo, zašto pička miriše? Zašto pička miriše? Pa to svaki kurac zna, svaki kurac zna. Poslije će nastaviti. Kada se žele i đavo, kaže, đavole, možeš staneš u flašu? Mogu, ne možeš. I on stane u flašu, ona zatvori, zna da će đavo da ugine za dva dana. Pa će stada pretvori se da na, čito na ženu odskodi. I sad muž čim se napil, momak bije odmah ženu. Đavo ga tera, ne on, đavo ga tera, za kivu. Kaže, kurac i dupe potpisali ustav. Kad piša kure, da dupe ga veseli trt, ako ne, ovaj će ga uzbroći vebe. Čekaj. Naučio sam u Veliko Brato farmu bubice, pa stalno... Navika teško. Ima lecak sam bio si sasa moj čao veliki bol. Samo neću kod muške. Ja za to sam porasao ovoliko. Si sasa mi kod tatku i kod majku. I za to sam porasao visoko. Moram malo da svoj reći. A znate šta? Šta ima među pičku dobro i brkovi. Žena pere pičku ovako, a mi brkovi ovako. Ja se izvinjavam, ali šta radim, volim. Ako ne voli, nek mu se suši.
ali znaš kako, rekli su mi silovanje ženskog muškarca, rekao ja to prvi put čujem. Ali gledaj, kad siluje muškarac žensko, ona će vika ja u kuku tu i gotovo ništa, kad žensko siluje muškarca, umira. A šta, tablete mu da, umjesto četvrti da mu celu tabletu i on umira. Umre na piču, ne daj Bože. E sad, e to sam ja sinoć možda, ona školska drugarica. Silovala te neka. Pa možda mi dala celu tabletu. Tako da se mene pobunija cel organizam, ne samo kolega donji, nego... Jer kad donje glava uzde pamet na godinu, tu se glava gubi. Ljudi, silovanje nije smešno, brate.